I Bog želi danas duhovno da nas obnovi. Sad, meni je žao za sve vas koji nas gledate preko YouTube-a, da se ispravim, meni je jako drago što nas gledate, ali mi je žao što niste s nama ovde. I evo, mi smo pre samog ovog dela službe i propovedi pevali pesmu koja kaže: kad bure dižu se i grmi svud, bit ću s tobom nad olujom tu. Ove reči, ja ne znam za vas, ali u meni bude takvu sigurnost, bude takav mir, bude takvu snagu da znam šta god da se dešava, Bog je sa mnom. Bog je iznad te oluje. Ja sam možda u oluji i teško mi je, ali Bog vidi kraj te oluje. Bog vidi kojim intenzitetom ta oluja obuhvata moj život i on drži sve pod kontrolom. I to je ona slika koja mi je falila, evo, do bukvalno pre par momenata. Bože, kako da započnem ovu poruku? Kako da pokažem ljudima da je važno da razumeju da je Bog blizu? Da ti je Bog blizu, da je Bog tu. Bog nije daleko. Bog nije toliko daleko da ne može da te čuje. Bog nije toliko prezauze da ne može da vidi šta se dešava u tvom životu. On je tu. I onda se molim: Bože, daj mi neku ilustraciju. I evo pesma. Refren ove pesme nastavlja i kaže: Oče, ti si kralj nad vodama, imaću mir, jer Bog si znam. Tvoj moj Bog je kralj. Kralj nad vodama koje nekad preplavljuju tvoj moj život. On je kralj nad svime što te okružuje i on sve drži pod kontrolom. Znate, kralj ima tu osobinu da je glavni. Ali stvarno glavni. On ima tu osobinu da može da svojim ukazom, da svojim delima, da svojim naredbom razreši ratove. On može da svojom rečju donese mir. On može da svojom rečju da pobedu. To je Bog u tvom i mom životu. On nije samo zemaljski kralj, on je nebeski kralj. I jako mi je važno da razumete, Bog je tvoj kralj. Bog je moj kralj. Bog je naš kralj. I mi imamo mir koji samo on može doneti. Današnja tema ovog serijala koji nastavljamo, i evo danas je slavljenički, da kažem, deo ovog serijala, današnja tema je, kada je pitanje serijala šta Bog može, današnji tema ili odgovor na ovo pitanje je: Bog može da ti bude blizu. Bog može da ti bude blizu. Najveći strah deteta, znate koji je? Nije taj da možda neće biti doručka ujutru. Ili da neće raditi internet. To su sve marginalni strahovi. Znate koji je najveći strah deteta? Da ne ostane bez svojih roditelja. Da ne ostane sam. To je najveći strah deteta. I ljudi, bez obzira koliko godina ti ja imamo, mi sa sobom vučemo to nasljeđe da ne želimo da budemo sami. Čovek, koliko god da je odrastao, koliko god da je hrabar, on ne želi da bude sam. Nama je potrebna blizina drugih ljudi. Nama je potrebno da imamo ljudi oko nas. Znate zašto? Jer nam to uliva sigurnost. Ako se nešto desi, ja znam da nisam sam. Ispričat ću vam jednu kratku anegdotu. Ja sam pre možda godinu dana, ova korona je bila u jeku, odlučio da odem u jednu kućicu na planini Rudnik, odvojen od svih ljudi, da provedem 3 dana sa Bogom. I otišao sam tamo, znači nigde nikoga, kućica je iz predratnog doba u takvom stanju da sam ja unutra te kuće napravio šator i spavao u šatoru. I slušao sam stršljenove kako lupkaju u prozor i najlon koji je štitio prozore te kući, i ono razmišljao, valjda neće probiti šator. Hoće onda biti divna avantura. Vratio se Danko sa vremena s Bogom kao čovjek slon. Ali hvala Bogu, stršljenovi mi nisu ništa uradili. I sve je bilo divno. Poneo sam svoju Bibliju, odlučio sam da ne nosim skoro ništa od hrane, možda sam poneo jednu bananu i par jabuka, jer sam želio i da postim, i rekao sam: Bože, to je to. Ja želim sada da imam vreme s tobom. I sve je bilo super do momenta kad je pala noć. Ja koji sam bio u specijalnim jedinicama, koji sam bio na preživljavanju, ali uvek sa drugarima, uvek sa nekim, odjednom sam sam na planini Rudnik, najbliži komšija možda 150-200 metara, iza tamo nekog brda, nikog ne vidim, nikog ne čujem, osim zvukova koje ja u životu čuo nisam. Znači, ako je postoji drekavac, on je bio ispod mog prozora. Ako postoji
neka krava koja šeta noću i tumara, ali ne može da spava, ona je bila ispod mog prozora. Znači, ja sam čuo svaki zvuk. I reći ću vam, svaki zvuk i u meni budio strah. Svaki zvuk je u meni budio neprijatnost. Šta se dešava? Da li su videli moje svetlo? Znate, ja ovako hrabar čovjek, kao u filmovima. Nisam imao klavir da naguram na vrata, ali sam onako podbacio stolicu i stavio neku dasku. Alarm. Ako neko otvori, da me probudi daska kad padne. I onda sam se pitao, Bože, gde je moja hrabrost? Bože, ja sam došao do ovde, imam vreme sa tobom, a ispašće da ću ostati nenaspavan. I onda sam se pomolio tamo u tom svom šatoru i rekao, Bože, ti me čuvaš. Bože, pa ti si sa mnom. Ja nemam čega da se brinem. Ja ne treba da se plašim. Znate, postoje momenti u životu kada neće biti ljudi oko vas. Kada neće biti civilizacije oko vas. Ali to ne znači da ste sami. Bog je s nama. I ja sam imao potpuno drugačiji plan kako ću provesti ta tri dana i šta želim da uradim. Želeo sam da pripremam novi serijal propovedi, a u stvari Bog me je želeo naučiti samo ovu lekciju. Ja sam s tobom uvek. Ja sam blizu. I to je ono što me prati. I to je ono što mi daje hrabrost kada dođu nevolje. Kada bilo ja sam ili moja porodica, naša crkva, prolazimo kroz nevolju i čini nam se kao da smo sami u tome, kao da nećemo uspeti da prevazićemo nevolju, ja se uvek setim, Bog je blizu. Bog je sa nama. I Bog želi da ti poruči ovog jutra, On je s tobom. Kada god dođe strah u tvoj život, bez obzira šta je izvor tog straha, seti se ove činjenice, Bog je tu, Bog je blizu, Bog može da ti bude blizu. Stolica ispod vrata, daska kao alarm, možda mogu da zaustaje provalnika, možda mogu da zaustaje neku životinju da ne uđe tu. I ne mogu da zaustaje Boga. Zidovi ne mogu da zaustaje Boga. Tvoji strahovi ne mogu da zaustaje Boga, da ti bude blizu. Tvoje emocije, tvoja ljutnja ne mogu da zaustaje Boga da ti budu blizu. Tvoj greh ne može da zaustaje Boga da ti bude blizu. Bog želi da te oslobodi tog greha. Bog želi da ne živiš u tom grehu. Bog želi da ne živiš u tom strahu. Bog može sve i On može da ti bude blizu. Znate, ima jedna lepa slika kada govorimo o molitvi. Kakvu Bog molitvu voli? Ima čak Isus ispričao priču molitva carinika i molitva ovog pravednika židova. I Bog, znate koju molitvu najviše voli? Bog gde je najbliže? U molitvi grešnika. Ne u molitvi pravednika. Bog je najbliže tebi i meni kad smo ti ja najniže. Kada ti ja mislimo da smo se najviše udaljili od Boga. Kada ti ja mislimo toliko sam pao da će mi trebati meseci i godine da se oporavim. Ima jedna divna pesma, country pesma, kaubojska. I ima jedan stih gde kaže, Bog je jednu reč daleko od tebe. Jednu reč, dovoljno je da kažeš, Bože, On je tu. On je tu. Bog se brže pojavi nego ti ja kad upalimo, kliknemo sigurač i upali se svetlo, prekidač. Bog je uvek tu. Evo tri činjenice koje pokazuju da mi je Bog blizu. Tri činjenice koje je Bog dokazao da nam je uvek blizu. Zapišite prvu. Bog je blizu jer me voli. Spominjao sam decu na početku da najveći strah dece je da ne ostanu, da ostanu bez svojih roditelja. Jedna od najvažnijih stvari koja deca žele da vide, žele da osete, koju traže od svojih roditelja, znate koja je? Ljubav. Ljubav. Deci je potrebno da vide našu ljubav. Isto to je nama urođena karakteristika. To je nešto što nosimo sa sobom. Mi želimo da budemo voljeni. Mi težimo ka tome da budemo voljeni. I nekada kada težimo da nas ljudi vole, a ne dobijemo tu ljubav ili je ne pružamo drugima, mi smo nezadovoljni. Mi postajemo očajni. Međutim, postoji još gore očajanje. Postoji još dublja nezadovoljnost, a to je kada ljudi ne znaju da ih Bog voli.
kada ljudi nisu svesni koliko ih Bog voli, ti i ja kada prolazimo kroz nevolje u životu ili kada prolazimo kroz fantastične stvari u životu, kada nam je sve potaman, kada je sve odlično, imamo jednu tendenciju da zaboravimo da nas Bog voli. Da zaboravimo da je Bog blizu. Onog trenutka kada zaboravimo ovu činjenicu da nas Bog voli, mi imamo utisak da je On daleko. I zato ako danas imaš utisak da je Bog daleko, ova činjenica će ti pomoći da shvatiš koliko je On blizu. Koliko je njemu stalo do tebe, koliko on ti šapće na uvo i diše za vrat, koliko je on tu ispred tebe da uklanja sve da se slučajno ne bi saplo nešto. Toliko Bog brine i toliko Bog voli tebe. Slušajte, u Rimljanima 8, 37 i 39 apostol Pavle objašnjava crkvi u Rimu koliko ih Bog voli, koliko je ova činjenica važna, ali u svemu tome nadmoćno pobeđujemo kroz onoga koji nas je zavoleo. Ubeđen sam naime da nas ni smrt, ni život, ni anđeli, ni demoni, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni visine, ni dubine, ni bilo šta drugo što je stvoreno ne mogu rastaviti od Božje ljubavi koja je u Hristu Isusu našem Gospodu. Pavle ovde zapečatio Božju ljubav. Pavle ovde kaže da nas ništa ne može rastaviti od Božje ljubavi. Ništa. Ni tvoj moj greh nas ne mogu rastaviti od Božje ljubavi. Čak naprotiv, Isus je došao na ovaj svet zbog tvog i mog greha. Isus je došao na ovaj svet zbog toga što smo ti i ja zaslužili smrt. Isus je došao na ovaj svet zbog toga što po svim ljudskim pravilima Bog bi trebao da te mrzi. Bog bi trebao da te kazni. Bog bi trebao da izlije svoj gnev na tebi i mene. Ali umjesto toga, Bog je izlio ljubav na tebi i mene. Umjesto toga, Isus kaže, ja nisam došao da osudim ovaj svet. Ja sam došao da se ovaj svet spase. Da vam pokažem milost. I kad znate ovu istinu, važno je da znate i ovu istinu. Kogod odbacuje tu milost, on je već osuđen. Kogod odbacuje Hrista kao svog spasitelja, on nastavlja da živi u svom grehu i ide ka smrti. U stvari ne ide ka smrti, on šprinta ka smrti. Potreban ti je Bog. Potrebno je da znaš koliko te Bog voli. Bog je dokazao koliko si mu važan. Bog je dokazao koliko si mu bitan da je dao svog sina za tebe. I ljudi, to se jeste desilo pre više od 2000 godina. To jeste istorijska činjenica. To jeste zapisano u istoriji čovečanstva. Ali isto tako to je današnjica. Današnjica je da Isus je dao svoj život i za tebe danas. I učinit će to i sutra. Njegova žrtva je večna. Njegova žrtva je za sva vremena. I nemojte zaboraviti ovu činjenicu. Mi kao ljudi imamo tendenciju da ono što je bilo davno, mi zaboravljamo. Pa vas onda neko podsjeti i kaže, jao, stvarno, da, sećam se. Ovo je činjenica za kojom trebamo živjeti. Bog je blizu jer Bog me voli. Bog je to dokazao. Svaki dan je dan koji treba da zahvalimo Bogu za njegovu milost. Jer da Isus nije došao na ovaj svet, da nije umro na krstu Golgote, ovaj svet ne bi postojao. Ovaj svet bi odavno bio uništen. Ali on platio za naše grehe. On je pokazao svoju ljubav. I ovo je činjenica koju ne smemo zaboraviti. Bog je blizu jer me voli. I Bog te voli uvek. I ne možeš ništa više uraditi da bi te Bog više voleo. Ili nešto manje uraditi pa sad će te Bog manje voleti. Bog te voli najviše. To je tačka. Bog te voli najviše. Evo druge činjenice koja mi pomaže da shvatim da je Bog blizu. Bog je blizu jer je tako obećao. Bog je blizu jer je tako obećao. Ljudi možda imaju tu tendenciju da daju obećanja koje ne mogu da ispune. Neki ljudi idu korak dalje pa daju obećanja koje neće da ispune i znaju da ih neće ispuniti. Ali eto, vole da obmanjuju ljude. Bog, kada da obećanje, to obećanje stoji. Naš Bog nije prevrtljivi Bog.
Bog u koga ti ja verujemo nije Bog koji se predomišlja. Bog koji danas kaže, vidi, želim da ti oprostim, a sutra te ubija s krivicom. To nije naš Bog. To đavo pokušava da se obuče u Boga. Đavo pokušava da se obuče u tvog savjetnika i da ti govori kako ipak to što se pomolio nije dovoljno. Da moraš još nešto da uradiš da bi ti Bog oprostio. Ili to što je Isus umro za tebe, to nije dovoljno. Još nešto ti ja moramo da uradimo da bi nam Bog oprostio i da bi nas Bog malo više voleo sutra nego danas. Ne, Bog nas voli uvek. I Bog je obećao da će biti sa nama uvek. Bog je uvek tu. Bog je uvek tu. Imali smo serijal o Joni. Jona je bežao od Boga, ali je Bog uvek bio uz Jonu. Petar je bežao od Boga. Čak fizički je bežao od Isusa. Ali Bog uvek bio uz Petra. Ti i ja možda nekad bežimo od Boga nesvesno. Bežimo u svoju brigu, bežimo u svoje strahove, bežimo u svoje ambicije, bežimo u svoju nevernost. Bežimo u svoju sumnju, ali Bog je uvek tu. Bog je blizu, on je obećao da će uvek biti s nama. Ne znam, jeste si ikada pitali zašto ljudi paniče kada im se deši nešto strašno? Zašto su ljudi u strahu? Zašto ljudi imaju nekad reakcije, onako, da kažem, pomalo i niste da kažem šizofreni, ali onako kao da nešto nije u redu s njima? Zato što su izgubili kontrolu. Zato što odjednom situacija više nije u njihovoj kontroli. Do malo pre sam držao i trčao svojim detetom, a sad je pao i izbio prednje zube. Haos, panika. Moj brat i ja smo imali jednu situaciju kada smo kao deca kupali smo se zajedno. Neću ići u sve detalje, ali kupali smo se zajedno. Mislim da sam ovo već pričao, ali nećete mi zameriti. I pošto je on stariji, on je sedeo sa one strane kade gde nema onaj dole čep i nema slavina. A ja sam mlađi, ja sam sedeo ispod slavine i žulja se na onom čepu od kade i mi smo jako volili da vozimo bicikli u kadi. Znate, ono, stopalo na stopalo i kao parobrod, i prska voda i sve. I u jednom momentu moj brat odluči da stisne moje stopala. I sad, znate, onako, da izvinete sa golom stražnicom, to baš kliza. On kako je mene stisnuo, ja sam iskočio iz kade i lupio glavom u slavinu. Znači, strahovit bol i samo ostin toplina mi se sliva. Ne znam ni šta se dešava, krećem da vrištim, da plačem, mama uleće u kupatilo, vidi scenu kada puna krvi. Znate, dovoljno je jedna kap krvi da voda se pretvori crvenu. Žena pada ono na WC šolju, ulazi tata, sad njena reakcija potpuni ekstrem, gotovo ono, deca su se izmasakrirala, tatina reakcija u panici, hvata nas onako gologuzi i pljeska, šta radi? Znači, opšti haos. Nekada ljudi se ponašaju neracionalno u problemima i u nevoljama. U haosu kada im se dogodi. Znate zašto? Zato što nemaju kontrolu. Zato što misle da su sami. Zato što misle da je sve gotovo, da je svemu kraj. Ljudi, ti i ja nekad možemo upasti u ovu zabludu. Da u našem duhovnom životu počnemo ovako da se ponašamo. Da se predajemo. Da odustajemo. Da živimo u depresiji. Da živimo u beznađu razmišljajući meni Bog nikada neće oprostiti. Ili Bog više nije sa mnom. Bog je uklonio svoj blagoslov od mene. Bog je uklonio svoju vernost iz mog života. Ali to nije istina. Ako je Bog obećao da će biti s tobom, onda ništa ne zavisi od tebe. Sve zavisi od njega. On je uvek s tobom. On uvek ima rešenje. On uvek zna šta ti je potrebno. Psalmista je bio ovoga svestan i u 46. psalmu prvi stih kaže Bog je naše utočište i snaga, spreman pomagač u nevoljama. Bog je naše utočište. Znate šta je utočište? U ta stara drevna vremena utočište bi bilo kao utvrđeni grad. Kao neka tvrđava gde kada bi neprijatelj došao, ti prvo što radiš, bežiš tamo. Prvo što radiš, ideš tamo. I psalmista ovde kaže, Bog je naše utočište. Kada imaš nevolju, kada imaš problem, nemoj prvo da bežiš kod komšije. Nemoj prvo ni da okreći, gde mi je sam je tu bio pastor, broj telefona, ono drktiš, ne možeš da kucaš brojeve. Ne, prvo se obrati Bogu. Zaustavi, stani, udahni i traži pomoć od Boga. Traži pomoć od Boga. Kada naučimo da je Bog naše utočište, On će postati naša snaga.
kada naučimo da je Bog naše utočište, kada znamo da je On s nama jer je tako obećao, onda znamo da je On uvek spreman kada su tu nevolje. Ljudi, tebi i mene nevolje će iznenaditi. Ja kao pastor ove crkve trebao bi neke stvari unapred da znam, da predviđem, da osjetim kako nas Bog vodi. Ali reći vam iskreno, neke stvari i mene su iznenadile za ovih 6 godina. I ja sam ostao zatečen. Ups, šta ćemo sad? Ali hvala Bogu za ovaj psalam. Bog je spreman pomagač u nevoljama. Bog nikada nije zatečen. Bog nikada nije iznenađen onime što ti se desilo. On je spreman. I neke stvari koje ti nisu mile su se desile s njegovim dopuštenjem. Jer želi nešto da te nauči. Želi da ti pomogne. Ne da te uništi. Ne da te ugazi onako petom stisne. Ne, on želi da ti pomogne. Ima lepa slika koja kaže da Bog orezuje lozu da bi više roda donela. Bog nekada neke stvari u našem životu mora da oreže. Nekada dozvoli situacije koje jesu bolne, ali kroz tu situaciju ti i ja izađemo mudri, snažni i verni. I Bog će to blagosloviti. Bog je obećao da je sama i ima jedan stih u Bibliji koji se žargonski zove Božji telefon. Ako ste ikad pitali koji broj telefona Bog ima, njegov broj telefona je 5015. Zapamtite ovo, ali morate da ukucate na telefon psalam 5015. I slušajte šta kaže tamo Bog. Prizovi me u svojoj nevolji i ja ću te izbaviti, a ti me proslavi. Prizovi me u svojoj nevolji i ja ću te izbaviti, a ti me proslavi. Bog kaže, ako ga prizovem u nevolji, on će nas izbaviti. Ne postoji nevolja iz koje te Bog ne može izbaviti. Znate, ovo ne možemo da shvatimo racionalno. Mi nekada napravimo stvari u našem životu koje, kažem, ovo će imati trajne posledice. Čuli ste za onu reč, kaže, ovo do groba će ga pratiti. Bog može iz takvih situacija da ti izvuče. Bog može potpuno da promeni tvoj život. Bog to može. Bog je obećao da će te izbaviti iz nevolje. Nekada to izbavljenje neće doći na način koji si ti mislio da će doći. Ali će doći, veruj Bogu. Jona kada je skočio, evo vraćam se ponovo na njega, kada nije skočio, nego su ga bacili u vodu, možda je mislio da poslaće Bog parče drveta, neki trupac, neko deblo za koje će se uhvatiti i poslaće pravi vetar da me odvede do obale. I to bi bilo racionalno objašnjenje kako Bog izbavlja iz nevolje, je li tako? Ili neki čamac nekim ribarima. Znate, ono kad gledamo filmovi ili neke dokumentarce o ljudima koji su stvarno plutali na moru, obično su bili spašeni tako od nekog broda. Međutim, Bog se odlučio na nešto nevjerovatno. Progudat će te riba i riba će te spasiti tako što će te nežno svojim perajama staviti na obalu. Ne, ispovraćat će te. Bog će te izbaviti. Veruj da Bog uvijek ima rešenje. On je to obećao. Ako ga prizoveš. Problem je kada ga ne prizoveš. Problem je kada imaš nevolju i dozvoljavaš da nevolja postane centar tvog sveta. Dozvoljavaš da rešenja koje ti želiš ili drugi ti nameću. Znate, ono nekada ima situaciju u životu i moram biti potpuno otvoren kada nam drugi ljudi daju rešenja. Ne mogu da se ne setim Jova i ona njegova 3 prijatelja koja su dolazile i davala mu rešenja šta treba da uradi i na kraju kao šlag na tortu dolazi njegova žena i kaže mu ona šta treba da uradi. Ti i ja kad imamo nevolje, ti i ja koji smo deca Božje, na prvom mjestu treba da tražimo od Boga rešenje. Da dozvolimo da Bog da rešenje. Da li Bog nekada daje rešenje kroz druge ljude? Da. Ali ti nećeš biti siguran da li je to pravo rešenje ako prvo nisi pitao svog oca. Uvijek ćeš sumnjati. Da li sam ja poslušao Danka ili sam poslušao Boga? Ako si se Bogu obratio i Bog ti je poslao Danka, ti ćeš moći mirnije glave da kažeš ok, mislim da ovo ide u pravom pravcu. Ali ako ne pitaš Boga, ljudi će igrati igru koja se zove s vama ping-pong. Jedan će ti reći jedno, drugi će ti reći drugo. Treći, četvrti će te zapucati u mrežicu. I ti ćeš biti sluđen. Šta da uradim? Šta je pravi savjet?
Pravi savjet na prvom mjestu dolazi od Boga. Bog kaže, prizovi me u nevolji i ja ću te izbaviti. Kako to izgleda? Bože, imam problem u svom braku. Treba mi pomoć. Bože, imam problem sa zavisnošću. Treba mi pomoć. Bože, imam problem sa financijama. Treba mi pomoć. Bože, ja sam prestao da ti verujem. Ja sumnjam u tvoju dobrotu, u tvoju ljubav. Potrebna mi je pomoć. Pomozi mi. Bog želi da mu zavapiš. Bogu ne možeš dosaditi svojim vapajima. Ne možeš dosaditi svojim molitvama. Zatraži od Boga pomoć i Bog će to učiniti. Bog je blizu jer me voli. Bog je blizu jer je tako obećao. I evo treći, posljednja stvar koja nas podsjeća Bog ovoga jutra. Bog je blizu uvek. Bog je blizu uvek. Ne postoji vreme, ne postoji doba u tvom životu, ne postoji situacija ili okolnost u kojoj je Bog daleko od tebe. Jedno od Božih imena je da je Bog sve prisutan Bog. Bog je uvek tu. Već sam rekao, njega ništa ne može zaustaviti. Možeš otići u najzabačenije delove sveta. Možeš biti sam na rudniku. Možeš biti negde na moru. Možeš biti u crkvi ili u nekom klubu. Možeš biti bilo gde. Bog je blizu. Bog je blizu uvek. Bog je posebno blizu onima koji mu veruju. Mi ne možemo nekad da sagledamo ovo i da verujemo da je Bog uvek blizu nama, jer mu ne verujemo. Jer dozvoljavamo da druge okolnosti zaokupiraju naša sva čula. I ono što čujemo i vidimo i omirišemo, znate ono, gori kući, mi mislimo gotovo, Bog nas je osvijel. Ali Bog je i tu. Bog je i tu. Međutim, postoji jedna stvar koja je jako važna. Da bi znao ovu činjenicu da je Bog blizu uvek, potrebna ti je vera, potrebno ti je pouzdanje, potrebno ti je da sam sebi kažeš, nekada i sam sebe ubediš, prestani da paničiš, prestani da se brineš, prestani da se znojiš, da drhtiš, da plačeš. Bog je blizu. Ja ga ne vidim, ja ga ne čujem, ja ga ne osjetim, ali znam da je on blizu. Znam da je on sa mnom. Bez obzira što sve deluje potpuno suprotno toga, Bog je uvek blizu. David je u psalmu 118, kada ga je njegov rođeni sin jurio da mu skine glavu, kada je imao gomilu neprijatelja koji nisu hteli da ga smene sa pozicije cara, koji su bukvalno hteli da ga raščereče, da ga rastrgnu, da ga ubiju na najgori mogući način. David je zapisao ove stihove i kaže, Gospod je sa mnom, neću se plašiti. Šta mi može čovjek? Da bi ovo mogli ti i ja da izjavimo, potrebna je vera, potrebno je pouzdanje, 100% pouzdanje. Potrebno je da se odreknemo sebe, da se odreknemo svoje snage, da se odreknemo svojih ideja i rešenja i da kažemo, Bože, ja možda imam rešenje za ovu situaciju, ali ja želim prvo tebe da čujem. Ja želim da prvo čujem od tebe šta treba da uradim. Ne čuješ šta ti Bog govori, ne znaš šta Bog hoće od tebe, ne znaš kako da prepoznaš Boži glas. Evo možda sad ovdje sediš i tako razmišljaš. O čemu priča ovaj čovjek? Ja nikad nisam čuo Boži glas. Ja nikad nisam razumio šta Bog želi od mene. Ja ceo život živim sa mišlju da možda sve ovo ja upravljam i nisam siguran kako će se to završiti. Problem je u Božjoj blizini. Problem je jer nisi dozvolio da osjetiš da ti je Bog blizu. Ako živiš s ovim stavom, Bog je tu. Ja mogu da mu se obratim u molitvi. Ja mogu da mislima razgovaram sa svojim Bogom. Bog će ti govoriti. Što više ti je Bog blizu, što više mu dozvoliš da ti pokaže da je blizu, vidjet ćeš da će ti Bog govoriti. Vidjet ćeš da će ti Bog otkrivati stvari. Vidjet ćeš da Bog ima šta da ti kaže. David u 23. psalmu kaže, makar dolinom senke smrti išao, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom.
David ide do kraja i David kaže, makar se suočavao sa smrću, makar mi život bio ugrožen, makar sve delovo kao to je to, tu je kraj, ne bojim se jer ti si sa mnom. Ti nećeš moći da jednog dana mirno odeš sa ove zemlje. Ti nećeš moći da odeš sa ove zemlje miran, da kada znaš da dolazi taj dan kada ćeš umreti, ako ne naučiš sada da živiš sa Bogom. Ako ne naučiš sada da mu veruješ. Da bi mogao mirno da se suočiš sa smrću, sa tom velikom neizvesnošću, potrebno je da veruješ Bogu sada. Potrebno je da kao David živiš sa Bogom. David je bio daleko od savršenog čoveka. Ali David verovao Bogu. Da bi imao potpuni mir. Da ne bi ostao šokiran kada čuješ neke vesti ili kada gledaš šta se dešava oko tebe. Da ne bi se plašio smrti. Da se ne bi plašio budućnosti. Potrebno je da veruješ Bogu. Vera je ključna. Vera je važna. Bez vere, Božja reč kaže, nemoguće ugoditi Bogu. Ali ako veruješ Bogu, ako znaš da je On s tobom, ako znaš da je On tvoj spasitelj, u Rimljanima 10.9 apostol Pavle kaže, ako svojim ustima priznaješ da je Isus Gospod, znači ako kažeš svojim ustima da ja verujem Isuse da si ti moj Gospod i srce veruješ da ga je Bog vaskrsao iz mrtvih, ja znam da je On vaskrsao, meni ne trebaju činjenici, ja ne treba da imam upipljiv dokaz, ja srcem verujem da je Bog to uradio, da je Bog učinio nemoguće, da neko ko je mrtav sad je živ. Božja reč kaže, ako tako veruješ, bit ćeš spasen. Ljudi, ako imamo tu veru, Božja reč kaže, bit ćemo spaseni. Ne samo spaseni za večnost, spaseni od brige, muke, neizvesnosti, očaja na ovom svetu. Mi znamo da je Bog blizu, znamo da je tu. I zato želim da vas ohrabrim. Pred vama je sedmica puna izazova. Pred vama su stvari za koje znate da vas čekaju i verujte mi, mnogo više stvari za koje niko od nas ne zna šta ih čekaju. I važno je da ne zaboravimo ovu poruku, da zapamtimo ove riječi koje smo danas čuli. Šta god, kako god, moj otac je kralj nad olujom. On je Bog nad vodama. On je sa mnom. Uvek. On je blizu jer me voli. On je blizu jer je tako obećao. To je naš Bog. Hajde se pomolimo. Gospode, hvala ti za tvoje reči, hvala ti Bože što u tvojoj milosti i dobroti Bože danas si nam govorio i podsjetio nas na tvoju blizinu i podsjetio nas, Gospode, da sve što je pred nama nije tu da bi nas uplašilo, već da bi pokazalo, Bože, da ti držiš sve pod kontrolom. I Gospode, ja te molim da blagosliš ovaj narod, molim te da blagosliš sve nas. Molim te da blagosliš našu crkvu u godinama koje su ispred nas. I Gospode, zahvaljujem ti sveg srca za 6 predivnih godina. Godina, Gospode, u kojima smo uživali u tvojoj blizini. U kojima smo svojim očima videli čuda. U kojima smo, Gospode, svojim delima i poslušnošću mogli da doprinesemo da se tvoje carstvo širi u ovoj zemlji. I Gospode, daleko od toga da smo zadovoljni. Mi želimo više. Mi želimo, Gospode, mnogo više za tebi i tvoju slavu. I Gospode, da bi uspeli u tome, da bi videli ovaj grad i ovu zemlju obraćenima, Gospode, promenjenima za tvoju slavu. Bože, mi želimo da budeš blizu. Mi želimo da, Gospode, živimo u toj činjenici da si ti tu, da si s nama, da nas voliš, Gospode, da si obećao da ćeš biti tu, da, Gospode, si uvek, uvek sa nama. Molim te, Bože, blagoslovi nas, čuvaj nas i vodi nas. Neka tvoje ime bude proslavljeno u ime Oca, Sina i Duha Svetoga, a crkva kaže Amin.